Dobrodošli. Ćao. Ovo je druga epizoda. Ćao. Treća epizoda. U kojoj ću se ja truditi da nešto ti kažem. Bulić u sredini sad, Da. Tako je. da ga bolje vidite. Ne može da izbegne da ne kaže ništa. Kao što vidite, scenografa smo doveli, Tako je. koji inače nije scenograf. Nije Nego scenograf. je Viktor. Viktor. Da, nije scenograf i ima blage smetnje. Ima svega ovde. Mislim, kapiram da za svakog po nešto ima. Tačno. Knjiga, Sad nema voda. Moja jedina knjiga, to je jedina knjiga, Koja se zove? 500 knjiga koju treba pročitati. samo to imam na polici. Cveće, Sve recimo, ili neka trava. dobro, trava. Pivo. Čuvarkuć, ovo je dobro za kad imate upalo uva. Jeste, i znaš zašto je još dobro? Ne mora se zaliva. Uopšte. Jel? Nikad. Sve plastično. Zato što je Da. plastično. Da. To je isto dobro. Onda nije za upalo uva. Imamo U stvari, jeste ako gurneš dobiješ upalo uva. A šta je ovo? kultura. Jeste. Sad vi možda provalite ko je ovo. Mi nećemo da kažemo ko je to. Nećemo. Imamo i... Ali ako pošaljete tačan odgovor prvi 10, Prvih 10 pošaljite dobija tačan odgovor. ništa. Ne, ništa ne dobije. Ništa. Nemamo mi prvih 10, imamo 2 komentara. Imali smo samo jednu svađu na... Neko je obrisao, bilo je 7, pa I su jedan obrisao. komentar Ko da je sam ja obrisao? cigan. Da si ti cigan. To je bio jedini komentar. Da. A vidjet ćemo sad da li si cigan, Vidjet pošto ćemo imamo sad jače kad imamo svetlo. bolje svetlo. Sad sam cigan Od pod 25 svetlom. evra. Šta gledamo danas? Danas gledamo, ja nemam pojma ko je ovo, Vlada Matović, peta brzina official video, pošto ima i neki neofficial, verovatno. Znam ja ko je, ja ću ti kažem. Ko je Vlada Matović? To ti je naš elitni odredi. Čuo Dobro. sam. Ovo je ovaj ružni. Aha, ima ih dvojica, ovo je ružniji iz elitnih odreda. Da, imaš Realno relju. da je napisao ružniji iz elitnih odreda, niko ne bi kliknuo. Misliš. Ja nisam Brate, nikog mogu još vređao. više. Ako ćete nekog da bijete, to su ti reperi su kriminalci. Peta brzina. Pa, Može, ćemo pogledati. Gledamo bez zvuka Bez opet, zvuka. jer nam je tako lakše. Jel nas pati? Može. Počmi. IDJ Videos, gledao sam. Ovo znam. Ovo sam To je gledao. na Ovo fora ko kad... lava, ne. Lav, da. Gledaj. Ovo kod Karića snimano. Vila Jelena. A, i ona gleda spotove. Ovo je Inception. Dobro. A, poslamo poruku s kompa na mobil. Ne, on ju prati. Što ima dobru zlatnu Ona fotelju. gleda plan plus gde je koja ulica. Poslala mu je koordinate. Da, kao dođi u Krnjaču. Dođi ispod mosta na Adi. Ona ga pozvala, a on je otišao ispod mosta. Meni taj deo nije jasan. Nešto mi nije jasno. Što Under ima the bridge downtown. ove Texas pantalone 3/4. Svo dešava 2003. pošto su tad ove pantalone isto ne nosile. Moguće. Čekaj, od svih kao lokacija u Beogradu, oni su izabrali ovo dole nezavršeno Lepo ispod se mosta slika. na Adi. Nije to ispod mosta Nadi. Jel jeste? Gde je? Jeste, bre, nije. Kako I nije. to je ispod plavog mosta. Ispod... Ispod plavog mosta Nadi. Tu su se upoznali. Završila sam svoj posao. Sad idem mogu da budem prostitutka. Ne. Ne, to je pogrešno. Ne. Će biti disclaimer na kraju ovog. Kakav disclaimer? Ne mislimo stvarno da je Da je ovo prostitutka. satira. Da. Uj, to je sad ljut nešto. Pa ljut je Ili je uzbuđen. zato što kasni. Kasnije u svoju gajbu. Kako je znala da... Ćao. Nije ni zvonio. Ćao, jel sme Ivana napolje? Parće s ovoga. Polako boli. Ne mogu, ne daju mi motorci. Pa, Šta je čekaj, sad sam ja ovo? pogrešio brate? nešto, a? Nisi. Da, izgleda Poče. da Šta je sad ovo? Pa tu oni žive, vidiš i ovako bleje. imaju dosta para, ali nemaju za odeću. Uđi, sedi, mi smo tele da ručamo. Hoćeš kaf? Ćao, tekla su mi Mislim da usta. znam zašto ovo ima 33 miliona pregleda. Da. Zbog ovog Priznaj da bi ružnog gledao lika. ponovo. Da. Priznaj da bi gledao ponovo. Što ova riba na podu leži? Realno mu jeste za gledanje. Zato što nema mesta na stolu više. Ona je završila s javom. Ne znam šta da kažem. A, Šta rade njih dve? Šta Šta je radi ovo? on ide i samo zagleda. Imaju samo jednu stolicu i onda moraju dve. A, u svakoj sobi imaš. Uje, gdje je ovaj gajba, čoveče? Ovo je kao Playboy Mansion. Ovo su iste 3 ribe koje su Ovo je u snimano u svakoj... parovima, Drugom, brate. evo je U ova svakoj sobi. glavna A. prostitutka. Pa meni su bolje ove. Najobučenija žena u spotu. Ode u drugu sobu. Obučeni u smislu istrenirana ili... Dobro. Šta se događa? On samo ide i gleda Ovo ribe. su jela. opet iste 3 ribe, samo sad u drugim kostimima.
On traži neku ribu. Sve vreme Ali traži. ne znam koju jer su sve Možda iste. bi bilo lakše sa... Znaš koga traži? Ovu koja mu je poslala koordinate. Pa ona ode negde Dobro. malo. Ali nije mu Evo vi se poslala... nesrećam, pa gde je bre? Gde je? Aha. Dupe. Prepoznao ju je. Ovo liči na nju. Mogu bi sad... Sa profilne. Bože, šta mi je sad prošlo kroz glavu, ništa. Kaži, Ne. nemoj da se sramiš Dobro. pored ovoga. Jel mogu da sednem? Na tebe. Jel ti slobodno ovde? To je to. Pa šta ćeš više? Ništa, a? Srećno se završilo zato što je uspeo da nađe Se uzeli na kraju. devojku svojih snova. I Devojku živjeli su svojih koordinata. srećno do kraja spota. A vidiš, imaš ovdje na Instagramu, hoćeš da ga zapratiš. Aha. Ne. Ćemo da vidimo komentare ispod spota. Da vidimo, ajde. Ali Pa, molim ovo je vas, pre- što na 2.14 Fuksa igra šah kao pomera figuru u nekoj realnoj priči? Džezvu ne zna da stavi na ringlu. Ali da li je Izgleda taj da je neko, znanju. da li je pogledao kako su raspoređene figure, da li je sve kako Ajde, treba? idi na Ako si 2.14. ti pored svega ovoga video šah, mislim da je sve jasno. Mora da to. preispita svoju seksualnost. A, vidiš, nismo to primetili. A nisu ni počele da igraju. Ma ne igre. Pa gledaj u fazonu, te šta je, figure koji su kurac ovo? Se ovo pije. Mene su zvali da se skidam. Gde se a ovo ne da krije? gledam Evo da imamo. figurice. Evo ti ovo, ti gurni. Ali ne. Ti lovac, gurni. Odigrala sam topa. A niko nije pevao, to sam primetio. Možda ni nema tekst, ni ne Da znam. pustim još jedan da ide u pozadinu slika. Niko nije Pa pevao da probamo. na Mislim da kameri. je tako. Da, Zato ajde. ima 33 miliona. Puštamo ponovo sad. Da, nego ajde da probamo da... Duliću, tebi se sviđa ovaj sport. Ne, vidi, ne, ja sam samo Duliću, mislio da pogledamo. Hoćeš Duliću, da ti si gledaš- oženjen. Hoćeš kod kuće da gledaš isto sport? Ne, ne.